kroz ovaj filmić koji ste videli, ja sam u stvari htjela da pokažem uz mnogo mahanja rukama, da predstavim jednu oblast koja nije tako ni vidljiva, ni možda ni poznata uopšte kao neke druge. Ono kad kažete Java ili ne znam web ili cloud, svi znaju o čemu se radi. Ja sad ova oblast, iako tako nije popularna, ona je zapravo veoma interesantna, veoma tražena, kompleksna i puna izazova. Mene neko kada pita čime se ti baviš, onda ja se zapetljam u priču i na kraju se svedem na to kao mi radimo sa nekim poznatim markama kao Onkyo, Pionir, Yamaha, svi su čuli za uređaj tog tipa. Ja kažem, pa mi programiramo te uređaje. To jeste banalizacija svega ovoga, ali ipak nekako ljudi onda mogu da prepoznaju koja je to oblast. Ovde, ova veoma lepa devojka pored mene je Nives Petrocki, ona je studentkinja četvrte godine kod nas na odseku. Nives je trenutno radi na bachelor tezi i kolega Dejan Bokan, on je doktorant, koliko već? Druga godina? Prva. Da. I htjela sam da vidim prvo sa Nives. Nives, kad si ti uopšte čula za digitalno signal processing? Pa, ja mislim da je jako bitno da kažem to da je tačno ta činjenica, da je to dosta jedna skrivena oblast, jer ja eto u drugoj godini, sad kad sam sedala ovako kao oni slušala predavanje otvoreno da me RTRK, nisam znala šta je DSP, nisam otprilike znala da postoji DSP. Tako da kad sam upisala RTRK, tad sam dobila neka prva znanja o DSP-u i ono što mi je bilo interesantno, sam videla koliko je stvari prisutan u raznim inženjerskim granama, na primjer od automobilske industrije do biomedicinskog inženjerima. I šta te zainteresovalo uopšte? Šta te privuklo u toj oblasti? Pa, na početku, to je smešno dosta, većina nas na smeru nismo voljeli DSP. Bilo nam je na prvim predavanjima, nismo ništa razumeli, bilo nam jako udaljeno. Za razliku od drugih stvari, da odmah sednemo i kucamo. Ovdje smo morali neke stvari prije toga da znamo. I to je na kraju ispalo ono što me privuklo DSP-u, je da je imala to neku povezanost i sa drugim naukama i sa fizikom. Dobili smo neke podatke kao frekvencija, šta je zvuk, šta je slika. I na kraju je to ispao jedan od mojih omiljenih predmeta i mislim da smo stvarno dosta učili u ove dve godine. Odlično. Dejana, kako ti kao doktorant zagledavaš tu oblast, ipak imaš jednu distancu u odnosu na Nives koji je dalje na osnovnim studijama? Pa nekako prvi put da sam se susreo sa ovom oblašću, u fokusu su mi bile ta obrada audio signala, video signala, neki uređaji potrošačke elektronike, te kroz istraživački rad u ovoj oblasti sam skontao prvi put teme koje ova oblast pokriva, zapravo su primenjene i u ostalim sferama, kao što je kolegin spomenula, biomedicinski inženjering, automobilska industrija, vojna industrija, avioindustrija itd. I šta misliš da znanje koje si dobio na osnovnim master studijima, kako su ti oni osnova za tvoj akademski rad, jesi ti prosto usmerio ka tom pravcu? Pa smatram da taj praktičan rad koji je u prvom planu na predmetima iz ove oblasti zaista pomaže da se mnogo bolje i mnogo lakše razume problematika koju ova oblast rešava. I mislim da kroz te bachelor i master radove koji se rade mentorski, dosta se nauči u samom toku izrade istraživačkih radova, ali i realnih industrijskih projekta, što znatno pomaže. Nives, kako bi ti sad objasnila studentima na čemu ti zapravo radiš? Šta je tema tvojeg bachelor zadatka? Ba, ja kad sam prvi put videla temu, gledala sam šta je sad ovo, virtualizacija surround zvučnika. Pa, surround zvučnici misli da svako ko je bio u bioskopu može razume taj termin. Znači, imamo zvučnike po cijeloj sobi i oni nam služe da mi dobijemo utisak da se to što se dešava na ekranu dešava oko nas. Znači, ako poleti avion iznad nas, čujemo tom zvučniku iznad. Ako prođe automobil pored, čujemo zvučnik u pored. E pa moj zadatak je da napravim da to funkcioniše i bez tih zvučnika po cijeloj sobi, sa jednog mesta. I stvarno je jako interesantno, ima i malo matematike, malo neke magije, ali za sada ide fino. Biće gotovo do kraja juna. Nadam se. Dobre, Dejane, kako si ti, koje su to tehnologije s kojima si ti susretao projekte i tokom studija i posle kao doktorant na realnim projektima? Pa već na trećoj godini uče se neke osnovne algoritme obrade audio signala i video signala, tu bi možda kao najzanimljivije izdvojio algoritme za kompresiju signala. Mislim da mi je bilo zanimljivo saznati fiziku i matematiku koja stoji iza nekih formata koje svakodnevno koristimo, kao što su MP3 i JPEG, i praviti neki svoj kodek za dekodovanje tih formata. Kasnije, na četvrtoj godini, radi se sa procesorima Cirrus Logic, kompanija za obradu zvuka koji se nalazi u audio sistemima visokih kvaliteta. Tu mi je bilo posebno interesantno što sam imao priliku kao student da se igram sa nekim DSP procesorima koji završavaju u proizvodima audio giganata, kao što su Pionir, Denon, Onkyo, Yamaha i tako dalje.
Kasnije smo radili sa procesorima niske potrošnje, više jezgarnim procesorima koji se nalaze u slušnim aparatima. Može se reći, pravili smo software za Google. I ono što mi je posebno bilo interesantno jeste moj bečan rad koji sam radio. Tu smo radili obradu signala unutar kvadrotor letelice ili popularnog drona na osnovu signala sa videokamere i žiroskopa i akcelometra. Određivali smo orijentaciju i položaj letelice i vršili upravljanje leta. To je odlično, jer ti si objavio na ekranu ili na telefonu? Na telefonu, da. Šta misliš, Nils, kako će ti ova znanja koristiti dalje? Pa, svi kad sam izabrala DSP, rekli su mi, eto, čak i on, koji bi je moj asistent, da ako to savladam, ništa drugo mi neće biti teško. I kad sam počela raditi, mislim da sam shvatila da jeste tako. I svakako, kao što sam rekla, DSP je prisutno u raznim ženskim granama. U mom nastavku bavljaju DSP-om, mislim da će mi ovaj moj rad biti jako koristan, a ja izaberem neku srodnu ili čak i manju srodnu oblast, ovo sve što sam radila će biti jako primenjivo. Tako da mislim da je dobra odluka bila. Hvala vam, Bora.